Dame i gospodo, drage kolege, kad jednom malo izgubite tajming, onda je to vreme stići veoma teško. Stalno zaostajemo u vremenu, pa ja ću se truditi da budemo efikasni, da ovoj sesiji o kojoj ćemo razgovarati damo još nekoliko ocena, stavova, a i doprinosa. Ja izražavam zadovoljstvo i sa prethodnom sesijom, zaista mnogo učim, iako je kolega Borbeli rekao da smo on i ja veterani, zaista smo dugo u ovom poslu, ali uvek se može nešto novo naučiti. I upravo to je ono što sve one koji se bave održivim razvojem znaju da treba puno raditi, puno učiti. Mi smo, predsednica parlamenta Maja Gojković je u svom izlaganju dala rezultate koje je postigla Srbija. Ja moram dati malo ličnu notu. Pre 3 godine, kada smo prvi put se upoznali, odnosno kada smo razgovarali o milenijskim ciljevima, zatim kada smo 2016. i potpisali ciljeve održivog razvoja među prvim zemljama i kada smo krenuli ovaj posao, mi smo mislili da je to neka od onih strategija koje međunarodne organizacije često daju, dosta uopštene, pa tako da idu same od sebe. Međutim, kada smo malo više krenuli u poslove i zadatke, vrlo brzo smo videli da tu mora da bude lična nota. To znači svaka zemlja, svaka vlada, svaki parlament mora da ima i svoje viđenje strategije 2030, dakle, na prvo mesto stavljam prioritete. Vlade često beže od nekih prioriteta. Znate, lepo je govoriti o klimatskim promenama, lepo je govoriti o čistoj okolini, lepo je govoriti oko mnogo stvari, ali kad dođete do nekih tema, tada vlade to često izbjegavaju. Pre svega mislim na poštovanje zakona, borba protiv korupcije, javnost rada, to je ono što često naglašavamo mora da bude u javnosti. Mi kao fokus grupa i ranije još GOPAK došli smo do zaključka da javnosti Srbije moramo prezentirati kako se troše novci budžeta. Imajući iskustva sa UNDP-em oko iskustva Brazila, zatim Slovenije, videli smo da oni imaju portale gde svaki građanin može da vidi praktično, mesečno, kako se troše sredstva budžeta. Uz jedan projekat koji smo imali i nekoliko poseta i u Sloveniji, zatim Škotskoj, odnosno kolege iz Brazila su bile u Srbiji, mi smo formirali taj portal. Taj portal postoji, mi možemo na mesečnom nivou pratiti kako se troše sredstva. On još nije spreman za celokupnu javnost Srbije, trenutno je samo za članove odbora za finansije i za narodne poslanike. Vrlo brzo očekujemo da će on imati i upotrebnu vrednost za sve građane Srbije. Tada mnoge tajne nestaju. Građanin je upućen u to šta se dešava u okviru budžeta. Druga stvar koju smo mi imali, to je budžet za 2018. godinu. Naša fokus grupa je dala nekoliko amandmana sa željom da se jasno u budžetu naznači koja su sredstva namenjena za ciljeve održivog razvoja. Moram vam priznati da nismo bili veliki optimisti, nismo ni sada još uvek. Naši amandmani nisu prošli. Ali imamo iskustva amandmana ženske parlamentarne mreže. Prve 2 godine njihov nijedan amandman nije prošao. Čak kod muškog dela populacije, pa čak i kod mene, to je nailazilo na podsmeh malo. Prve godine nijedan amandman nije prošao, druge godine nije prošao nijedan amandman, ali 3. godine su prošli amandmani ženske parlamentarne mreže. Zaključio sam tada i svi smo zaključili da treba biti uporan.
Mi tek prvu godinu nismo uspeli. Duboko smo uverili da ćemo za budžet 2019. godine uspeti da proguramo u budžet amandmane koji će se ticati ciljeva održivog razvoja. A znate kako ćemo to učiniti? Ne samo da će fokus grupa, već dosta poslanika i sad sede i ovde, prilazi i kaže hoćemo da radimo u fokus grupi, želimo da pomognemo da se ciljevi održivog razvoja ostvaruju. Dakle, poenta je širiti krug ljudi, razvijati mrežu, razvijati institucije. Što više parlamentaraca bude uključeno, upravo tada će imati rezultate. Ja sam jedan segment ispričao, ja očekujem da ćete vi druge segmente. Meni je zadovoljstvo da vam predstavim našeg uvodničara, to je Aleksandra Blagojević. Ona je iz Interparlamentarne unije i radi u Ženevi i imamo veoma dobru saradnju s njom i veoma nam je puno pomogla, ja zahvaljujem se. A ja ću, dakle, cilj naš koji sada imamo, to je predstavljanje instrumenta Interparlamentarne unije i UNDP-a za samoprocenu u vezi ciljeva održivog razvoja koji je namenjen parlamentima. Mi te ciljeve imamo, mi smo ih preveli na naš jezik i svaki poslanik je dobio elemente samoprocene na srpskom jeziku. Naravno, to uz pomoć UNDP-a smo oštampali. Dalje ćemo imati, želim da čujem vaša iskustva u samoproceni, samoevaluaciji i ja bih želeo da vam postavim nekoliko pitanja. Prvo pitanje, možete li nam dati više informacija o podršci koju Interparlamentarna unija pruža kako bi pomogla parlamentima da igraju proaktivnu ulogu u napređenju sprovođenja ciljeva održivog razvoja? Možete nam reći od čega se sastoji instrument za samoprocenu u vezi ciljeva održivog razvoja koji je namenjen parlamentima i zašto je toliko važno da parlamenti počnu što pre da ga koriste? Izvolite. Thank you, professor. I'm incredible. Hvala, profesore. Zaista mi je veliko zadovoljstvo što sam ovde ponovo i što mogu da učestvujem na ovom seminaru i danas. Zaista mi je zadovoljstvo bilo što možemo ga organizujemo sa Narodnom skupštinom Srbije. Pomeriću se ovde, sešću ovamo, jer imam nekoliko slajdova kojimi će mi pomoći da vam predstavim priručnik za samoprocenu. Kako bih uštedala na vremenu, preskočiću neke slajdove. Vi ste već dosta čuli o ciljem održivog razvoja, o tome šta parlamenti mogu da urade. Čuli ste dosta o cilju 16 u kome se ističe važnost efektivnosti rada institucije uključujući parlament. Ali više ću vam govoriti o tome kako smo mi iz IPU-a počeli da razmišljamo o ciljevima održivog razvoja. Moji slajdovi ne rade, ali nema veze. Dakle, čim su usvojeni ciljevi održivog razvoja, počeli smo da razmišljamo o tome da nam oni govore o tome gde želimo da budemo, oni nam ne govore o tome kako da dođemo tamo do tog cilja. I shvatili smo da su očekivanja kako od vlade, tako i od parlamenta jako velika. Jutro ste čuli od predstavnika UNDP-a i od ostalih govornika o različitim ambicijama u okviru ciljeva održivog razvoja za svaku zemlju. Ono što mi želimo u IPU jeste da parlamenti imaju kapacitete da ispune ova visoka očekivanja i da učestvuju u procesu sprovođenja ciljeva
u partnerstvu sa UNDP-om mi smo objavili ovaj priručnik za samoprocenu kapaciteta parlamenta u pogledu sprovođenja cilja održivog razvoja. Ovaj priručnik je dostupan na nekoliko jezika, na engleskom, francuskom, arapskom, srpskom, vijetnamskom, gruzijskom i slično. Verujem da ih imate ispred sebe. U mnogim slučajevima je prevod radio ili UNDP ili IPU, čak su i neki parlamenti sami radili prevode. Dakle, kako je strukturiran ovaj priručnik za samoprocenu. To je jedan mala publikacija i ima jedan uvodni deo gde se ukratko govori o tome šta vi kao parlamentarci možete da učinite kada je reč o sprovođenju ciljeva održivog razvoja. Drugi deo ovog priručnika je jedan upitnik, ima 8 grupa pitanja koje možete ih videti ovde na ekranu. U suštini svaka grupa pitanja se odnose na različite funkcije parlamenta. Svaka od ovih grupa je podeljena na dva dela. Deo A, koji se sastoji od 2 ili 3 pitanja koja može da odgovori jedna osoba u parlamentu kako bismo imali neku osnovu. Naprimjer, pitanje se odnosno tome šta je urađeno, sa čim raspoloženo, da vidimo sa čim raspolažemo. A u delu B se nalazi nešto duži spisak pitanja. Ideja je da se kroz ova pitanja obezbedi dijalog kako bi oni koji učestvuju u samoproceni mogli da dalje razvijaju strategiju, kako bi uspostavili koordinaciju, kako bi razmišljali o praćenju sprovođenja ciljeva održivog razvoja, o eventualnom uspostavljanju novih struktura koje bi ovome pomogle i slično. Ovaj proces samoprocene kapaciteta parlamenta može da bude u različitim oblacima. On je prilagođen potrebama i realnosti svakog parlamenta. Ovaj priručnik nije jedna vrsta, on postoji kako bi omogućio raspravu, diskusiju, razgovor. S obzirom da je ovaj priručnik se odnosi na da je to priručnik samoprocene, to znači da parlamenti sami treba da procene svoje kapacitete, naravno mogu da zatraže pomoć UNDP-a ili IPU-a. Tako da ovaj proces samoprocene jeste vlasništvo parlamenta. On je taj koji odlučuje kako će sprovoditi samoprocenu. Naravno, može se to vršiti kroz različite platforme. Imamo regionalne seminare koji tome pomažu. Imamo i generalne skupštine na globalnoj platformi. Imamo i skupštinu Ujedinjenih nacija, gde se razmenjuju iskustva o tome kako parlamenti vrše samoprocenu, tako da možemo učiti jedni od drugima. Kako bi bolje ilustrovalo ono kako se sprovodi taj proces samoprocene, daću vam 3 parlamenta. Parlamenta iz različitih regiona koji su u različitom nivou razvoja, različitog veličine i sl. Prvi primer je parlament Fidžija, to je jedan mali parlament, ima oko 50 poslanika i oni su odlučili da svi poslanici kao i najvažnije osoblje treba da učestvuju u procesu samoprocene. Dali su 4 dana za vežbu procene, zamolili su IPU i UNDP da im pomogne u ovoj vežbi, tako da su imali osnovne neke crte, osnovne polazne tačke. Jedna od njih je bila da parlament sporadično treba da se bavi praćenjem ciljeva održivog, sprovođenjem ciljeva održivog razvoja, a parlament Fidžija je napravio jedan akcioni plan. Ovde ćete vidjeti neke aktivnosti koje su obezbedili bolji pristup podacima, kao i uključivanje civilnog društvo, uključivanje rad parlamentaraca sa nevladnim organizacijama, kao i procenu nekih nacrta zakona koji dolaze u parlament. I naravno, tu su bili uključeni saradnja sa stanovništvom iz ruralnih i udaljenih oblasti. Ono što je parlament odlučio u tom periodu kada je došao do ovih zaključaka, zato njima je tada su prestojali izbori i predsednik parlamenta je
predložio da u narednom mandetu se razvije akcioni plan kako će se sprovoditi ti zaključci koji su doneti. Drugi primer je parlament Malija, to je jedan mnogo veći parlament od Fidžija. Oni su odlučili da uključe predsednike i potpredsednike odbora kao i službu iz odbora. Takođe su pozvali civilno društvo da učestvuje u samoproceni i njihovi zaključci su bili da ono što su oni uradili jeste da su imali jedan poseban odbor za ciljeve državnog razvoja, ali nisu koordinisali sve aktivnosti sa drugim odborima. Onda su odlučili da razviju strategiju koordinacije i mehanizam koordinacije kada je reč o sprovođenju ciljeva održivog razvoja, da unaprede kapacitete službe, da procene postojeće zakone, da obezbede da na svakoj parlamentarnoj sednici se razgovara o potrebama marginalizovanih grupa i sl. Parlament Malije je odlučio da sve ovo prevede u jedan akcioni plan. U tom akcionom planu jasno je bilo naglašeno, ovo nam je cilj, ovo su aktivnosti, ovo će biti odgovorni ljudi za sprovođenje ovo aktivnosti, ovo su resursi koje ćemo imati za sve to, a ovo su rokovi kojima sve moramo da odradimo. Dakle, imali su jedan konkretan dokument i na kraju svakako je posljednji primjer je parlament Srbije. Čuli smo dosta toga o rezultatima koji je Narodna skupština Srbije ostvarila iz akcionog plana koji su usvojili. Želeo bih da istaknem neke od aktivnosti kao što je priprema strategije za veće angažovanje mladih, zatim procena u uvrštenosti ciljeva u sadašnje i neke buduće zakone koje dolaze na parlament i slične. To su primjeri koje sam želela da istaknem, a rado ću odgovoriti na sva pitanja koje eventualno imate za mene. Hvala vam. Zahvaljujem gospođi Aleksandri Blagojević. Sada bih želeo da čujemo vaše iskustva. Čuli ste iskustva iz nekoliko zemalja. Znate, tu je najteže učiniti prvi početni korak. Kad date osnove prvog početnog koraka, sve kasnije ide lakše i jednostavnije. Kolega iz Makedonije, izvolite. Možete, dobro, imate i mikrofon na mesto, možete i odavde, ako vam više, šta vam više odgovara. Ok, izvolite kolega. I gospoda, dragi drugovi i prijatelji. Najprije hteo bih da iskoristim priliku da se zahvalim na pozivu koji smo dobili da učestvujemo na ovom važnom skupu i istovremeno želim da čestitam domaćinu na odličnu organizaciju ovog seminara. Republika Makedonija kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji nastoji ispuniti sve kriterijume za pridruživanje Uniji. U tom smislu, u oktobru 2009. godine usvojena je nacionalna strategija za održivi razvoj do 2030. godine. Strategija predviđa dugoročne, srednoročne i kratkoročne ciljeve i mere. Utvrđeno je da nacionalna strategija za održivi razvoj Republike Makedonije zajedno sa strategijom prostornog plana Republike Makedonije od 2004. godine je osnov za ostale 17 strategija. Ova strategija treba da obezbedi jasniji smer za budući razvoj zemlje. Elementi održivog razvoja sadržani se u nekoliko zakona usvojenih od strane Skupštine Republike Makedonije. Zakon životne sredine. Teo bih da kažem da je ženski lobi u parlamentu veoma, veoma aktivan po tom pitanju. Da.
u delu koje reguliše osnovane principe zaštite životne sredine, uspostavlja princip održivog razvoja kao jedan od osnovnih principa životne sredine. Zakon o zaštiti prirode uspostavlja princip održive upotrebe prirodnog bogatstva u interesu sadašnjeg i budućeg razvoja. Korišćenje prirodnih resursa treba da se obavlja tako da ne dovede do značajnog oštećenja delova prirode i sa najmanjim mogućim narušavanjem prirodne ravnoteže. Takođe, Zakon o regionalnom razvoju govori o održivom razvoju koristeći kao jedan od najvažnijih ciljeva politike za promovisanje ravnomernog regionalnog razvoja i određen uravnotežen i održiv razvoj na celoj teritoriji Makedonije. Održivi razvoj je izuzetno važan za budućnost modernih društva, imajući u vidu potrebu da se pronađe optimalna ravnoteža između ekonomskih, socijalnih i ekoloških aspekata u pravcu paralelnog obezbeđivanja ekonomskog rasta boljeg i kvalitetnijeg života građana. Sve aktivnosti koje se preduzimaju imaju za cilj prevazilaženja izazova u socijalno-ekonomskoj i životnoj sferi kao stubova održivog razvoja. Makedonija i Ujedinjene nacije su dodatno potpisali novu strategiju partnerstva za održivi razvoj 2016-2020. Aktivnosti u zemlji podržavaju specijalizirane agencije Ujedinjene nacije koje zajedno sa odgovarajućim domaćim institucijama trebaju analizirati specifične ciljeve održivog razvoja. Skupština je postavila strateške osnove i institucionalni okvir za planiranje i implementaciju održivog razvoja, čime je obezbeđena platforma za multisektorsku akciju. Uspostavljen je Nacionalni savet koji koordinira sektorske politike i programe poštujući aspekte održivog razvoja i praćenja sprovođenja strategije održivog razvoja Republike Makedonije. Usaglašeno sa evropskim zakonodavstvom, zaštita životne sredine je veoma intenzivan kroz proces izrade nacionalne zakone, propise i procedure. To je odgovornost vlade da obezbedi neophodne institucionalne kapacitete kako bi se osigurala profesionalna primjena održivog razvoja i prelaz sa sektorskog u integrisano planiranje i socijalnih, ekonomskih i ekoloških ciljeva kao komplementarni i međusobno zavisne u razvojnom procesu koji je koncept održivih razvoja. Održivi razvoj ostaje samo ideja ako se ne nalazi pod dubokom i kritičkom analizom i ako ne izdvaja sredstva za realizaciju, odnosno ako se ne primenjuje u svakodnevnom životu. Implementacija održivog razvoja u svakodnevnom životu treba regulisati merama upravljanja i aktivnostima za njegovu realizaciju, odnosno uspostaviti globalnu razvojnu politiku koja će sadržati sve ekonomske, socijalne i fiskalne aspekte i definirati instrumente za implementaciju. Skupština Republike Makedonije kontinuirano podržava jače i promoviše ciljeve održivog razvoja. Mi veoma tesno sarađujemo sa međunarodnim institucijama Ujedinjenih nacija u ovoj oblasti. Skupština se bavi izgradnjom kapaciteta za nezavisnost i jačanjem uloga parlamenta u nadzoru izvršne vlasti. Na kraju bih dodao da Republika Makedonija je veoma uspešan primer u spravljanju sa izbegličkom krizom i u tom smislu veoma aktivno i koordinirano sarađuje sa svim zemljama u regionu i veoma smo se uspešno do sada spravljali i koristim ovu priliku da se zahvalim svim zemljama u regionu sa kojima smo uspešno sarađivali. Hvala lepo. Molim vas, ko se dalje javlja? Iskustva, izvolite. Thank you, Mr. Chair. Ladies and gentlemen.
Hvala vam, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo, ja sam predstavnik parlamenta Mađarske koji je bio domaćin prethodnog regionalnog seminara. Ne želim da ćutim danas i želim da se zahvalim kolegama iz Srbije što su održali taj zamajac održavanja seminara i što su organizovali ovako zanimljiv događaj danas i sutra. Ja nisam pripremio nikakav govor, ali želeo bih da ukratko neke zaključke sa prethodnih seminara, da istaknem neke važne stvari na osnovu iskustva iz Mađarske. Naime, smatram da je ta nacionalizacija koju je gospodin Vrbenski pomenuo jako važna. To ne znači samo da moramo da odaberemo 169 podciljeva iz agende 2030 da ih sprovedemo. Naravno, za neke zemlje su neki podciljevi nebitni. Na primer, postoji cilj vezan za okeane, a znate da Mađarska ne izlazi na more i na okean, tako da mi tu ne možemo mnogo učiniti u okviru ovog cilja. Naravno, postoje i neki podcilj koji su važni za zemlje u razvoju, a kao na primjer za zemlje centralne Azije i jugoistočne Evrope, ali postoje i druge važne stvari koje nisu u agendi 2030, važna pitanja koje nisu u toj agendi. Jedan primjer je demografska slika. Demografija je jedno od ključnih pitanja održivosti kako u istočnoj Evropi, tu uključujem i Mađarsku, tako i u drugim zemljama. Postoje je neki jako negativni trendovi. Naprimer, ne postoji dovoljan nivo stope rađanja u našim zemljama i u ovom okviru imajući u vidu da se ne rađa dovoljno dece u našim zemljama. Pored svega toga imamo i masivne migracije, odnosno emigracije iz istočnih ka zapadnim zemljama Evrope, tako da obrazovana radna snaga se iseljava iz naših zemalja i odlazi na zapad. To je dakle veliki problem, veliki problem u Mađarskoj. Znate, u Londonu sada možda živi više Mađara nego kod nas u Budimpešti. Tako da zaista stoga je jako važno da radimo na pitanju demografije i da ih uključimo u ciljeve održivog razvoja. Dakle, svaka zemlja mora da ima svoju nacionalnu strategiju održivog razvoja, da je se ona oslanja na agendu 2030, ali to je još jedan važan zadatak koji je pred nama, jeste da duboko razmislimo o tome koja su još to važna pitanja za uspostavljanje održivog razvoja našim zemljama. Takođe, želim da prokomentarišem nešto o resursima, o novcu. I to je važno pitanje, jer odgovornost je parlamenta da se postara o sprovođenju ciljeva održivog razvoja tako što će obezbediti sredstva za to. Ali to je samo jedna strana. Postoji neke druge važne stvari. Pre svega, neophodno je eliminisati troškove koji se postoje za projekte koji se idu u cilj neodrživosti. Dakle, ima dosta troškova iz naših budžeta koji se odnose na, na primjer, izgradnju puteva ili recimo subvencije za fosilna goriva. Dakle, trošimo više novca za subvencije za fosilna goriva nego što trošimo za neke od ciljeva održivog razvoja. To je nedopustivo. Dakle, smatram da je to jedna od prvih stvari koje treba da uradimo, a to je da eliminišemo troškove koji se daju, koji postoje za neodrživa pitanja, pitanja koje se ne odnose na održivi razvoj. Takođe,
Postoje u evropskim zemljama generalno problem vezan za poreze. U proseku države članice Evropske unije naplaćuju 50 puta veće poreze za rad nego što naplaćuju poreze za zaštitu životne sredine. I tu postoji jedna politička teorija koja je stara 40 godina, koja predlaže promenu poreskog sistema. Naprimer, predlaže uvođenje poreza za zaštitu životne sredine. I smatram da bi bila, to bila dobra mera da obezbedimo, kako bismo, ukoliko želimo da obezbedimo održiv razvoj u zemljama, da bilo bi dobro da ne ulažemo novac samo u neke projekte koji su ograničenog vremena trajanja, već da ulažemo u neke dugoročnije projekte. Uzet ću primer saobraćaja, transporta. Recimo u Mađarskoj trošimo dosta novca na izgradnju infrastrukture za korišćenje elektronskih automobila. I to je dobro, to nije problem, ali bolje bi bilo da uvedemo naplatu za punjenje ovih automobila, kao što je slučaj u Londonu i nekim drugim gradovima. U većini slučajeva to je najbolji način da utičemo na one koje... Aha, da uvedemo veće takse za korišćenje automobila koji prelje životnu sredinu. Mislimo da bi to imalo većeg efekta. Dakle, i smatram da su i ova pitanja koje sam pomenuo jako važna ukoliko želimo da se naše zemlje, da naša zemlja postoji održivi razvoj. Tako da i parlamenti i vlade treba da razmišljaju o ovim merama, na primjer, da razmišljaju o tome da se uvedu takse za one koji prljaju životnu sredinu i da to bude izvor za punjenje budžeta. Hvala vam, zadovoljstvo mi je da učestvujem u diskusiji o ovim pitanjima. Hvaljujem kolegi iz Mađarske. Da li još neko želi učešće u raspravi? Ako ne, ja bih molio našeg uvodničara da da svoje ocene i mišljenja onome što je čula. Hvala gospodine predsjedavajući, hvala svima koji ste uzeli učešće. Bilo je zanimljivo čuti ono što ste vi govorili, dosta smo mogli da naučimo kako od vas, tako i prethodne sesije. U IPA-u stalno insistiramo na tome da ciljeve državnih razvoja treba da budu prevedeni u nacionalne strategije, da je neophodno usvojiti planove, akcione planove i da, kao što je gospodin Borbeli rekao, neophodno je da se razvije mehanizam za praćenje sprovođenja ciljeva održivog razvoja. Dakle, kao što je parlamentarac iz Mađarske rekao, moramo da razmišljamo da imamo jednu širu sliku o sprovođenju ciljeva održivog razvoja. Još jednom želim da istaknem da mislim da ono što parlamenti treba da urade u tom cilju jeste da procene svoje kapacitete i da vide kako oni kao institucija mogu da daju podršku raspravama i kako mogu da daju doprinos u izradi mera za sprovođenje ciljeva održivog razvoja. Postoje mnogi načini na koji se oni mogu uključiti i podsjećaju vam da nastavite da govorite o tome i u vašim parlamentima kada se vratite nazad kućima. Hvala vam još jednom. Zahvaljujem. Sa ovim bi mi i završili ovu sesiju uz nekoliko komentara koje ću dati. Prvi moj osnovni komentar je da sve zemlje koje su organizovale ovakve regionalne skupove su kasnije postigle još bolje rezultate. Ta iskustva imam iz Rumunije, ta iskustva imam iz Mađarske, pa zato bih ja našim kolegama sugerisao da se što više zalažu da sledeći skup bude u njihovoj zemlji. Mi smo toliko blizu i iskustva koja imamo i koja razmenjujemo su zaista dragocena. Ja se zahvaljujem kolege iz Mađarske, jer sa njihovom delegacijom te parlamentoj uniji imamo veoma dobru saradnju. Ja znam, zbog konstituisanja parlamenta oni nisu ovde i žao mi je što nisu
šaljem im pozdrave. Ja bih želeo još nešto da kažem. Drugo, slušajući moje kolege iz Bosne i Hercegovine, Makedonije, isto tako, mislim da ta međususedska saradnja upravo na ovim ciljima održivog razvoja mora biti bolja i kvalitetnija. Možemo neposredno razmenjivati iskustva, mi smo susedi, mnogo toga nas veže i svaki razgovor će dati neki bolji rezultat. I treće što želim da kažem. Sve vlade prezentiraju svoje nacionalne strategije i podnose izveštaje Ujedinjenim nacijama. Naša zemlja će to učiniti 2019. godine. Podneće ministarka Slavica Dejanović-Đukić. Međutim, s njom će ići i predstavnik parlamenta. Drugim rečima, vlada neće sama podnositi izveštaje. Podnosit će i predstavnik parlamenta će izneti svoje stavove. Insistirat ćemo da učestvujemo u izradi izveštaja i ocena, ali isto tako da prisustvujemo i u Ujedinjenim nacijama. To je jedna vrsta zajedničkog rada, nadzora i kontrole. Možda bi to trebalo da bude put kako i parlamenti nacionalni što više da se inkorporiraju u nadzor, ocenjivanje ciljeva održivog razvoja. I na kraju, zahvalu da smo malo vreme i sad opet malo više nismo probili, ali smo tu. Ja vas pozivam na ručak. Ručak će biti ovde u restoranu, Švedski sto, i izvolite na ručak. Imamo pauzu za ručak. Hvala vam.